Dobar dan, u Beogradu 34 stepena. Pred nama još jedno leto, znači još jedan ispit izdržljivosti. Igor Bulat je na zelenom vencu, proverava izdržljivost i strpljenje. E, vidjet ćete i čućete kod koga. Kada kažemo, Ago, prvo, ako pokušavate da izmerite izdržljivost po ovom vremenu, uopšte ne morate da ulazite u javni prevoz, dovoljno da budete na suncu, Ago, kao ja, i mislim da duže 10 minuta se jedva izdržava. Kada je situacija autobusima u pitanju, mi smo krenuli istraživanje zbog toga što smo proveravali koliko se prosto ljudi žali da li klime u prevozu gradskom rade ili ne rade. Ono što smo uspeli da saznamo iz Beokom servisa, kažu da u toku meseca maja je bilo 6 prijava, u toku juna 12, što kada pogledamo kao podatak i nije tako strašno. Mi smo malo uradili anketu sa ljudima koji, možete da vidite, izlaze iz autobusa koji se nalaze iza mojih leđa. Razgovarali smo sa sedmoro ljudi, od njih sedmoro, petoro nam je reklo da klime rade, da su manje više zadovoljni. Dvoje su rekli da je bilo neizdržljivo u autobusu i da su jedva stigli do zelenog venca. Ono što takođe mogu da kažem, ali samo zahvaljujući onome što smo mi videli ovde na zelenom vencu, možemo da kažemo da više od 80% autobusa koje smo mi videli ovde na ovoj stanici ima klime, dok samo 20% autobusa nema. I ono što smo mogli da vidimo, to su neke linije 304, pretpostavljam da je, dakle, daleko lošija situacija na linijama koje su prigradske i koje ne voze putnike ovim centralnim delovima grada. Preciznije podatke, nažalost, nismo mogli da dobijemo jer nismo uspeli da napravimo bolju komunikaciju sa nadležnima u gradskom saobraćajnom preduzeću, tako da nismo uspeli da dobijemo tačnu informaciju koliko autobusa koje se nalaze na gradskim ulicama u ovom trenutku ima klimu, a koliko nema. Ali u svakom slučaju, ono što smo uspeli od njih da saznamo je da, kako kažu, oni odmah reaguju po prijavi kada neko vozilo koje ima klimu, dakle kada se prijavi kvar, oni odmah reaguju, popravljaju i kažu da tu nema većih problema. Savet za prosto ne postoji kada na ovim temperaturama čekate autobus. Ukoliko možete i procenite da na toj liniji ima poneki autobus koji ima klimu, svakako je bolje da uđete u klimatizovano vozilo nego onom u kome nema klimu. Moj savet, ako nema klimu, otvorite prozor, budite jako blizu prozora da bar taj povetarac ili promaja koji se pravi vam daje malo vazduha, jer ako je napolju 35 u autobusu koji nema klimu uređaj, sigurno je preko 40 stepeni, ali svakako se nadamo da ćemo doživjeti i taj dan kada će svi autobusi i sva vozila našeg javnog prevoza biti klimatizovana, pa prosto ovakvih problema neće biti. Rado. Hvala ti lepo, Igore. Svako ima svoje iskustvo, svako ima svoju anketu. Mnogo je ljudi koji su ovih dana žalili na to da nema klime u beogradskim autobusima i sigurna sam da je reč pre svega o tim linijama koje su i najduže u Beogradu, a posebno kad je reč o gradskom saobraćajnom preduzeću, posebno kad je reč o autobusima koji su oni takozvani dupli autobusi, ali mi dobro znamo u kakvoj situaciji je naše gradsko saobraćajno preduzeće, no dobro znamo i kakvoj smo mi situaciji, pa ta izdržljivost u nekom trenutku mora valjda imati i neku granicu. U Beogradskoj hronici gledamo i ovo. Šta perikom od sebe, a šta od drugih kriju žene koje su prošle hemioterapiju? Zašto je besplatna pravna pomoć, ako je već besplatna, izazvala toliku polemiku, a zakon još nije ni donet? A u dečačkom sokaku 7 musketara od 10 meseci do 10 godina bili smo danas tamo. Koji od 40 mladenovačkih bunara najčešće žutom vodom puni čaše i novinske naslove? Tragom fotografija koje su osvanule na društvenim mrežama i podgrejale interesovanje novinara, krenuo je Dragan Mišić. Ovo je još jedna priča o Mladenovačkom vodovodu, bez vesti i novosti. Priču o Mladenovačkom vodovodu počinjemo iz Rajkovca, gde se umesto azbestnih ukopavaju nove cevi, preuzima mreža i povećava dotok vode. Treća faza će biti završena početkom 2018. godine, čime će meštani mesne zajednice Rajkovac dobiti bezbednu vodu za piće. Što to znači, dobit će gradsku vodu? Tako je. Radimo rekonstrukcije azbestnih cevi i vodovoda.
znači za dve godine uloženo je dosta novca u to. Ono što mogu da kažem... Što se dobija tim radovima? Pa tim radovima poboljšava se kvalitet vode. Na desetine miliona dinara iz opštinske kase, ali i uz pomoć grada i republike, uloženo je u kopanje bunara zamenu starih cevi. Bila je jedno vreme, možda jedno mesec dana dobra. Sad se malo zamutilo. Da. Zavisi kako gde, na kojoj liniji. Ja sam gore na banj. Voda super, je dobro. Evo, ja baš sam utočila, pijem, vidim ljudi piju, pijem i ja. Kažu Mladenovčani, dok se kod nedavno popravljene česme sklanjaju od vrućine i komentarišu slike i natpise na društvenim mrežama za vikend, Mladenovačka voda je opet žuta pisala i to je pojačalo polemiku o kvalitetu. A bio je kvar zbog pokušaja divljeg priključenja u subotu uveče, oštećena je velika magistralna cev. Veoma brzo smo otklonili kvar. Cisterne sa pijaćom vodom su obilazile meštane koji su ugroženi i nakon par sati se uspostavio sistem vodosnabdevanja stabilizovao. Čime voda se izbistrila. Tako je, voda se izbistrila. Apelujem na ljude da ne koriste tako neke situacije. Društvene mreže su svima dostupne. Malo hajka opoziciji, malo i nezadovoljni potrošači jer je pooštrena naplata vode, tumači predsjednik opštine komentare na društvenim mrežama i upućuje na analize Gradskog zavoda za javno zdravlje, koji uzorke vode uzima svake srede i analize opština objavljuje opet na društvenim mrežama jer nema lokalni medij. A dugogodišnje analize kažu da su brojni mladenovački bunari bogati gvožđem i manganom, koji i u niskim koncentracijama izazivaju promenu boje i ukusa vode, ali to nije štetno za njeno korišćenje. Ona je, kažem, prisutna već u nekom nižem sadržaju stalno, ali posle kvarova, posle takozvanih hidrauličkih udara i recimo kada postoji mala potrošnja na nekom točećem mestu, onda se koncentracija ovih materija povećava i ona, kao što rekoh, izaziva primjedbe potrošača. I to je što je. Ako potekne žuta voda iz slavine ili boje limonade, savjet Mladenovčanima je da sačekaju dok ne iscuri 3, 4, možda i 5 minuta, i da troše vodu racionalno, ne zalivaju bašte. Do kraja 2020. trebalo bi da se završi regionalni vodovod. Sačuvat će, kažu, i ovaj. Izdržljivost i strpljenje testiramo i dalje. Našim turistima na letovanju u Grčkoj sve češće obijeni automobili, lopovi posebnim elektronskim spravama, ometaju alarmi centralne brave i tako, vi na plažu, a lopovi u vaš auto. Tako je tamo, a ovde... Ko vam čuva imovinu kad krenete na odmor? Idu kradljivci u korak sa vremenom. Ma gde u svetu da se pojavi neki novi mehanizam za taj zanat, vrlo brzo se proširi na sve zemlje. Uz moderne tehnologije još lakše dolaze do plena. Preporuka moja je da svi stave svoju sliku na Facebook i da tamo napišu otišao sam na godišnji odmor. Znači, ako obelodane te informacije do kraja, s druge strane, bilo bi sjajno ako bi ta slika obuhvatila sve ono što imaju u stanu. Znači, lepo da mi vidimo da tu ima i televizor, nov, neke umetničke slike. I još jedna stvar, ako idu negde na neki prijem ili nešto, neka stave svo zlato na sebe i isto tako nek se slikaju i nek stave na Face. Čak i najbezazlenija prepiska na društvenim mrežama o tome kada idemo na odmor i koliko ostajemo može biti direktna pozivnica lopovima. Šta znači biti na letovanju, a da niko ne zna da sam bio na letovanju? U principu to danas ne znači ništa. Znači, treba svi da znaju da ću da idem i da sam bio. E sad je problem u tome što se ne filtriraju oni koji znaju, odnosno koji bi trebalo je znaju, nego se jednostavno svima daje ta informacija. Tajmeri koji pale svetlo u određeno vreme kako bi delovalo da u stanu ili kući nekog ima. Komšija koji će pokupiti poštu i reklamni materijal iz sandučeta. Alarm, blindirana vrata, svakako će lopovima otežati posao, pa će pokušati da nađu lakšu metu. Jedna kategorija izvršioca dela teških krađa radi observaciju. Znači, oni prolazi i osmatraju koji zgrade, odnosno koji stanovi, kuće su prazni. Čak i ako imaju informaciju da je prazno, pre toga žele da se uvere da stvarno nema nikoga unutra, jer uglavnom tešku krađu rade, što nije pravilo, ali uglavnom u noćnim satima, odnosno kada je mir za ostale građane. Podaci pokazuju da kradljivci izbegavaju stanove i kuće sa kućnim ljubimcima. Postoje uređaj koji na zvono ili neki šum emituju lavež pasa, pa se građani odlučuju i za takve mere zaštite. Inače, godišnje se u Beogradu obije više od 1500 stanova.
današnjoj hronici darujemo snagu o životu pre i posle hemioterapije, o borbi i kratkim radostima pričamo sa Željkom Vazić, Nađom Rodić i Sandrom Subotin Čobanin, urednicom Blic žene. Moje poštovanje, dobar dan. I baš mi je drago što ste došli danas malo da pričamo o nečemu što je izgleda postala tema svih tema, makar kad je reč o ženama, ali ne verujem da je drugačije ni kad su muškarci u pitanju, bar ono što kaže statistikama, da ja ne volim kad pričamo o bolesti, a posebno o karcinomu, da govorimo o statistici, jer to su sve naši takvi ljudski životi. Moje pitanje, ako ste čuli na početku emisije, evo, je bilo šta Perikom od sebe kriju od sebe, a šta od drugih kriju žene koje su prošle hemioterapiju? Možda s vama da počnem, nekako imate više iskustva. Meni je Perika, zaista, ja sam nju zvala moj spas. I još uvek je, Bogu hvala, sasvim dobro, da kažem, ozdravila sam, ali ona stoji na vidljivom mestu i niko ne sme da je dira. Znači, ja sam njoj zahvalna i dan danas što mi je pomogla da prevaziđem užasan osjećaj da nemam kosu, da sam žensko, a bez kose, potpuno ćelava glava. Tako da sam ja dugo krila moju ćelavu glavu od mene. I ogledala, apsolutno nisam primećivala, uđem u kupatilo i samo se ovako pljusnem i tu je već ona ili kapica neka. Tako da ja mislim da svim ženama mnogo, mnogo znače perike. Mi smo se inače ovde pričali čim ste videli koje su moje gošće, osim mojih divnih prijateljica od danas. Naravno ćemo govoriti o toj akciji koju je Blic žena svojevremeno pokrenula i ta se akcija završila. I hteli smo da govorimo o perici, ali kao simbol prosto svega onoga što prati posebno žene i bolest u Srbiji. Ti koliko imaš godina? 23. 23, samo 23. Da. Razbola si se prošle godine, jel? Tako. Dakle, 22 godine si imala kad si se razbolala. Da. Ja sad znam da je tebi teško, vjerojatno to... Je ti teško da pričaš o tome? Pa nije mi teško. Ne, više ne. Pričam otvoreno. Da. Pričaš otvoreno. Da. Jesi sećaš svog prvog šišanja? Mislim, šišanja onog prinudnog do glave. Pa, sećam se kad sam... Imala sam kosu do pola leđa skoro i onda sam je pre početka hemoterapija skratila do ramena i onda posle već onako na mušku frizuru, što bi rekli. I onda je, kad sam posle druge hemoterapije već počela da opada, pa sam se ušišala. I bilo mi je, mislim, kontam da sam onako sa skroz dugačke kose, da mi je počela opadati, bilo bi mi mnogo teže. Mnogo teže. A ovako je... Dobro, dobro, ja te sad neću pitati kako se sve to u životu preživjela. Vrlo je teško objasniti da neko ko ima 22 godine ili 21, teško je objasniti kad imaš 50, teško je objasniti kad imaš 40, kad god je to vrlo teško objasniti. Ja nisam baš sklona tome da vas sada ispropitujem kako ste se u životu osjećala i kako vam je bilo teško, jer to svako ima svoju priču. Ali moment kada si shvatila da, kad si se pogledala u ogledalo, kad si znala da je to konačno sada već bolest i da to može potrajati i da ta glava neće izgledati tako brzo, onako lepo kao što je izgledala, o čemu si razmišljala? Gde naći periku, kako, koga pitati ili nisi uopšte o tome razmišljala? Pa imala sam pomoć od te doktorice koja mi je za hemoterapije, koja me vodila. Ona nam je dosta, mislim, dosta mi je značila, previše. Ona nas je savjetovala gde da nađemo perike i tako to. I onda posle su doveli gospođe iz Blic žene i oni su nam dali te perike od prave kose i baš nam je dosta značilo. Ti si sada dobro? Dobro sam. Dobro, što kažu lekari? I lekari kažu te dobro. To je najvažnije. Vi ste sada dobro? Odlično. Odlično? Već mi je lakše. Ne samo meni, nego... 3,5 godine već. 3,5 godine. A perika i dalje stoji? Stoji. I uvek će da stoji. I uvek će da stoji. Niko nas ne dira. Gde je tvoja perika? Kod kuće? Kod kuće, da. Dobro. Ja sam rekla više i namerno sam rekla simbol. Sve je počelo zapravo. Koliko je trajala akcija? Pa trajala je 2 godine. Realizacija je dugo trajala zato što perike od prirodne kose, proces izrade tih perika je jako dug i prilično skup. Nama je dosta pomogla škola za nego lepote iz Beograda i naravno sve žene dobre volje i muškarci koji su se šišali ne bili nam kosu obezbedili. Međutim, svako će se u te svrhe ošišati. To nije nikakav problem. Ali sa
sa tom kosom dalje, mislim, to je zaista jedan ozbiljan proces. I sve žene koje su dobile perike od prirodne kose kažu da je neuporedivo. Mislim, apsolutno neuporedivo, jer koža glave je osetljiva za vreme hemioterapije, kosa opada i to je nešto što zaista ženi stoji kao da nikad kosa nije ni opala. Mi smo na tu, mislim, ideju zapravo došli, da smo 13 godina pisali o ženama koje su se borile sa karcinomom, dajući nadu ženama koje su u njihovoj situaciji. Onda smo u jednom trenutku i mi svi u redakciji praktično imali u porodici nekog koji je u tom trenutku ili ostajao bez kose ili mu se vraćala kosa i tako smo došli zapravo da probamo to, na ideju da probamo to da uradimo. I kad smo posle obilazili udruženja žena širom Srbije i kad smo im odnosili, smo rešili da te perike koje smo napravili damo udruženjima samo iz razloga da kad ženi, hvala Bogu, onoj koja je dobila sutra ta perika ne treba više. Tako je, da ona to da ona to može da da nekoj drugoj ženi kojoj u tom trenutku treba. I mislim da je to dobra stvar, prosto i ta perika će nekako živeti i nastaviti neki svoj, kako da kažem. Tako je, ali će imati svoju tu neku, kako da kažem, misiju, što bi se rekla. Tako je, praktično svaka ta perika ima svoju misiju. I naravno da su žene posebno, ali naravno svi ljudi u bolesti, posebno žene, čini mi se, zato što su najviše nekako i pogođene i drugačije to žene, kako ste sami rekli, drugačije to žene vide moment kad nemate kosu. A to sam baš htjela da vam kažem, kad smo se susretali sa svim tim ženama, bilo ih je na stotine s kojima smo razgovarali, svaka od njih je podvukla, znači žene su borci, one kad se suoče sa dijagnozom, one imaju snagu i one se bore, ali onog trenutka kada izgube kosu, njima ta snaga počinje da nestaje, zato što se onda suočavaju sa tim najstrašnijim prognozama. To je prvi put kada izgube snagu. I kažu da im je to uvek, svakoj ženi je to bio mnogo teži moment od momenta dobijanja dijagnoze. I zato smo mi i rešili da tu akciju nazovemo darujemo kosu, darujemo snagu. To je nešto, ta perika, iako je neće izlečiti nikog. Daće snagu da prosto zna da neće biti napuštena, neće biti sama i da će to ići svojim tokom. Obe ste, prosto imale ste karcinom dojke, jedna i druga. Ja znam koliko su to veliki problemi i sad nećemo pričati o tome, a volila bi da to još neko zna sem nas ovde. Pa i ja baš volim da pričam. Jer ta perika, tako kako da kažem, skromna je ta perika, skromno je to novca u odnosu na sve ono što vas čeka. Koliko vam je trebalo, pored svega onoga što ste dobijali od lekova, trebalo je imati i para da se leči čovek, uprkos tome što je nešto, mnogo toga izgleda kao kod nas besplatno, posebno za ovakve pacijente. Ja sam imala 32 hemioterapije. 32 hemioterapije. Bio je jedan od najopasnijih. Tako da, ali Bogu hvala, sve se izdrži. Ono što je meni... Kad se mora. Kad se mora, jasno. Ali ono što smo se mi ovde negde skupi... Koliko je, ja znam, ti si u jednoj maloj sredini, ima da ne možemo reći da su Odžaci tako baš mala sredina. I sama ta kosa i implant, jer i tu ima problema, jer ništa nije o trošku države, a moglo bi da bude. Kako je u svetu? Pa u suštini žene kod nas imaju pravo, ali vrlo često to pravo ne mogu da ostvare. Zato što prosto ili su u nedostatku plastičnog hirurga, to se radilo u tri centra zdravstvene u Srbiji, koliko ja imam informacije u Novom Sadu, Beogradu i Užicu. Međutim, Užicu se u poslednje vreme ne radi. Tako da žene praktično, dobra je, stvarno se mladim devojkama radi rekonstrukcija istog dana kada se radi operacija odstranjivanja, što je praktično jedna anestezija i to je dobra stvar. Ali bili smo u kontaktu sa puno žena preko 40-50 godina. Koje nisu mogle da ostvare to. Koje nisu mogle da ostvare to. U svetu to nije tako? Nije. Ti si iz jedne manje sredine. Kako su se ljudi prema tebi odnosili? Pa, relativno sam nailazila na razumevanje i pitaju kako sam i tako to, kako podnosim. Nisam baš često nosila periku, nosila sam tako kad idem negde sa strane, a kod mene ili neku maramu ili tako nešto i ono, okej, mislim. Umemo li da budemo okrutni? Mi smo prema mladosti posebno drugačiji i negde smo ranjivi kada je mladost u pitanju i negde tu još uvijek imamo te ljudske osobine koje nas nisu, hvala Bogu, napustile. Kod starijih ljudi to malo drugačije izgleda i kod žene. I kad govorimo o unutrašnjosti pre svega. U početku... Krila. Mislim, naša zgrada mala i krila sam, mislim. Onda sam stavila tu periku i onda neko još rekao, jao što ti je dobra frizura, pa dobra boja, pa što to ranije nisi uradila. Međutim, jednog dana sam ostala sama i
Zaboravila sam, bilo mi je vrućina i skinula sam periku i maramu, ništa nisam na glavi. I komšinica zazvonila. Više niste mogli. Ja sam otvorila vrata i sam nisam svesna da... Kakav sam utisak ostavila. Ali videli ste, pročitali ste na njenom licu, verovatno. Ali ne odmah. Jao, izvinite, molim vas... Doći ću ja posle, javit ću se. Je to taj odnos koji mi imamo? Toliko se spetljala. Je li to taj odnos koji imamo prema ljudima, prema ženama pre svega koje... To je tvoje iskustvo, zato što znam, radili ste tu akciju, toliko je to dugo trajalo. Pa i da, ja mogu da pričam o iskustvima žena koje su s nama razgovarali, pogotovo žene iz manjih sredina, koje kažu da su nekako bez kose, u očima drugih ljudi one su otpisane. I to je ono što im je najteže padalo. Mi sada u stvari završavamo ovu akciju. Nadamo se da ćemo i nastaviti u nekom trenutku. I zato smo tu između ostalog. Zato ste i vi došli ovde. Pričat ćemo mi na ovu temu. Još će biti prilika. Sigurno sam prvo mnogo vam hvala što ste došle ovde da malo pričamo. Tu je jedna knjiga koju ste vi napisali. Evo je ovde. Život na dlanu, Nađa Rodić. Ja ću je sa zadovoljstvom pročitati. Sve tu stoji. Vidim da je tu postoji i trenutak kada ste se prvi put pošišali. Čitaću pa ću to podeliti sa gledalcima. A nama je zajednička nekako priča o tome da i ti implanti, zapravo na koje žene imaju pravo, moraju biti dostupni svima. Pa jeste, zato što ženama je zaista, one ne žele, ta bolest stvara ožiljke. One ne žele da se taj ožiljak i vidi. Hvala vam puno što ste danas došli ovde. Hvala što smo pričali na ovu temu. Naravno, tu smo. Pričat ćemo mi još. Sigurno se. Pešački prolaz na sajmu ponovo bez struje od jutros. O čemu je reč? Pitamo ponovo Igora Bulata. Igor Bulat je negde, evo ga, u pešačkom prolazu. Je li tako? Jeste, ispod zemlje. Igore? Da. Kako da ti kažem, priča koja se nekako u našoj zemlji ponavlja non stop. Opet je tu priča ko je zašta nadležan, kome šta pripada. I to je ovoga jutra rešeno tako što su ljudi iz elektrodukcije došli, isekli struju i sada ovde vlasnici lokala koji se nalazi iza mene u samim lokalima ima struje zato što svako od njih posjeduje svoje brojilo za koje redovno plaća utrošenu električnu energiju. Međutim, ono što bi trebalo da bude javna rasveta i što bi trebalo da osvetli ovaj podzemni prolaz, pogotovo kada ovi ljudi završe svoje radno vreme, zatvore lokale, pogase svetla, ovde će večeras biti potpuni mrak zbog toga što se malo prepucavalo između opštine, grada i puteva čija je nadležnost. Međutim, vlasnici lokala su nam rekli da su danas bili ljudi iz Direkcije za puteve, da su obećali i rekli da će oni u najbržem mogućem roku preuzeti to brojilo na sebe, početi da plaćaju električnu struju, tako da se oni nadaju da će ubrzo taj problem biti rešen i da će se ovde pojaviti rasveta, tako da će ovaj prolaz ponovo biti bezbedan za pešake. Ovde dodatni problem nije samo ta javna rasveta koja omogućava da se vidi kuda se ide, već je na to isto električno brojilo i na taj priključak su vezane i pumpe koje odavde izbacuju vodu kada dođe do velikih padavina. Ovde se, nažalost, skuplja voda i onda te pumpe izbacuju vodu napolje, tako da ukoliko u narednim danima dođe do nekih ozbiljnih padavina, ovde ćemo imati i malo jezero jer pumpe ne mogu da budu uključene. U svakom slučaju, ponovit ću, rekli su nam vlasnici lokala da su danas bili ljudi iz Direkcije za puteve, da su obećali da će po hitnom postupku to preuzeti i da će problem u najkraćem mogućem roku biti rešen. Mi se iskreno nadamo da će tako i biti. Rado. Hvala ti lepo, Igore. Bar sad znamo šta i kako i kuda znamo, bakar da nema struje u tom prolazu. Za nešto manje od mesec i po na Bubanj potoku IKEA otvara svoju prvu prodavnicu u Srbiji. Proveravali smo koliko je dolazak velikog investitora već sada promenio život starosedelaca u Bubanj potoku. Žitelji sela Zuce i okolnih mesta duž autoputa kod Bubanj potoka zadovoljni su dolaskom velikog investitora IKEA. Zemljište je poskupelo, a u infrastrukturu je umesto 6 uloženo 10 miliona evra. Jovan Nikolić je starosedelac, vlasnik je 2 hektara zemlje. Polovinu je prodao, a drugu polovinu obrađuje. Već od rođenja, 62 godine sam ja tu, imam oko 2 hektara ovde u okruženju. Nešto je promenilo se malo stanje, došli su investitori, to se sad privelo nameni, ali mi dalje obrađujemo, kao što se vidi, obrađujemo ovu, znači, kosimo livade, hranimo.
Tu se sad malo promenilo, više nije to močvarno, a sticam okolnosti kad su ovu reku produbili, sad ovde nema vode više. Nema vode, malo je manji prinos, ali smo zadovoljni, čistije i možemo da priđemo, što je vrlo bitna stvar, i da obrađujemo. Infrastrukturnim ulaganjem život se drastično promenio na bolje, ističe meštanka Angelina Nikolić-Marić. Moji roditelji su kupili plac i kuću pre 30 godina, toliko su oni u Bubanj potoku. Nekada je ovo bila močvara i totalno nenaseljeno mesto. Međutim, dolaskom velikog investitora sve se to menja na bolje. Infrastruktura je totalno drugačija, bolja i sada smo mnogo posjećeniji nego što je to bilo ranije. Kako RTS saznaje, grad će na ovom prostoru, pored IKEA, dovesti još jednu veliku kompaniju. Do IKEA će biti uvedena i posebna linija gradskog prevoza sa Bežanijske kose na svakih 20 minuta. Ulaganja u infrastrukturu, posebno saobraćajnu, značajno podižu kvalitet života, ističu u Privrednoj komori Srbije. To je bio jedan devastiran prostor, čak nije ni u poljoprivredne svrhe bitno korišćen, je bio i plavan i tako dalje. To je došlo i do uređenja vodotoka u toj zoni, ali već sama zona je saobraćajno dobro povezana i sa Beogradom preko autoputa, infrastruktura je dignuta na znatno veći nivo i samim tim je ta zona postala privlačna i za neke druge investitore koji razmišljaju ili se javljaju ili procenjuju da li je pametno u toj zoni investirati. Veliki investitor je već kupio 28 hektara zemlje. Cena hektara je poskupela, pa su žitelji ovog kraja državi prodali i deo svojih parcela po povoljnoj ceni. Cena u Bubanj potoku se kreće od 200.000 eura do 500.000 eura, tako da je to sada trenutno tržišna cena. Možda će otići još više cena tog zemljišta kad bude krenula IKEA. Zemljišni pojas duž autoputa ka Vrčinu samo je jedna od lokacija predviđena generalnim urbanističkim planom do 1921. gde će zemljište poskupiti. Slična lokacija je i na obilaznici oko Beograda kod Pupinovog mosta, gde se nalazi zemljište PKB-a u najvećem delu državnoj svojini, gde se lako rešavaju imovinsko-pravni odnosi. A evo zašto smo jednu ulicu u malom mokrom lugu nazvali Dečački sokak. Sedam dečaka u tri kućina broja, najstariji ima 10, najmlađi skoro godinu, a umesto asfalta prašina i kamenje. Da li vidite asfalt u ovoj ulici? Sakrio se, ali tu je. Celih 5 kvadratnih metara. I tu je sve. Igračke, trotineti i njih sedmorica. Jedini prostor za igru. Dečacima čini se dovoljno ili ipak nije. Igramo se na asfaltu, ali tu nema dovoljno prostora pa moramo da se zguramo. U Dečačkom sokaku 7 musketara, od 10 meseci do 10 godina. Njihova dvorišta i suviše mala za igru. Asfaltirani prostor još manji. Šta znaju igračke, šta su rupe? Znaju ovi mališani. Drugi deo ulice je skroz od kamenja, pa ne možemo tu da se igramo. Ne možemo da se igramo, ni da hodamo. Ni peške, ni na točkovima. Mama i dvogodišnji Jovan bore se. Bebi u kolicima, možda bi bilo lakše da hoda. Ne može više ni da se siđe, ni da se popne, pogotovo ako se natovariš, ideš u prodavnicu, nešto kupiš od stvari, više i na pijacu. Moram dole da ga spustim, pa njega odnesem kući i onda se vratim po kolica. Snalaze se kako mogu. Dodaju roditelji da o parku i ne razmišljaju, ali bi im koji kvadratni metar asfalta više značio. O tome što ni oni zimi peške kroz ulicu ne mogu, a leti lome gume, kažu i ne razmišljaju. Misle o tome zašto se deca igraju izlomljenim kamenjem. Oni ne mogu da voze biciklu, ne mogu da voze trotinete, igraju se s tim kamenjem kao u kamenom dobu, ne znam ni ja. Znači nemaju to nešto, nije ni to loše, ali prosto treba da imaju uslove. Ne tražimo mi neki park, ne znam ni ja, tražimo 200 kvadrata asfalta, što nam bukvalno sleduje. Pisali su opštini, mesnoj zajednici, kažu ostali su bez odgovora. Nama u opštini Zvezdara kažu da ulica jeste u planu asfaltiranja. U zavisnosti od novca, bit će i ovde asfalta ove ili sledeće godine, obećavaju.
vole dečaci svoj sokak, drugi nemaju, ali bilo bi lepo kada bi ovuda mogli biciklom, trotinetom ili makar peške. Ne traže mnogo. A besplatna pravna pomoć izazvala je velike polemike, a zakon još nije ni donet. Sa sadržajem se ne slažu advokati, a oni nisu mala snaga. Evo čemu je reč. Dok su predstavnici Advokatske komore Beograda jedinstveni u stavu da ne dozvole donošenje zakona koji bi omogućio da besplatnu pravnu pomoć ugroženim građanima pružaju ne samo advokati, već i nevladine organizacije i profesionalna udruženja, član radne grupe za izradu zakona Saša Gajin ocenjuje da advokati žele novac iz budžeta za sebe i monopol, a da ne brinu o socijalno ugroženim građanima. Ništa ih ne sprečava da otvore svoje kancelarije i da obezbede besplatnu pravnu pomoć za najugroženije sugrađane. Oni to ne rade iz jednog jedinog razloga, a to je da što žele da se okoriste materijalno novim zakonskim rešenjima. E, pošto im to sada ne uspeva, oni se koriste dakle, raznim pritiscima, ja bih rekao nekada i ucenama. U Advokatskoj komori Beograda se pozivaju na ustavnu odredbu koja definiše ko ima pravo na pružanje besplatne pravne pomoći. To je član 67 Ustava koji ograničava da pravne usluge i pravnu pomoć pružaju isključivo advokati i lokalna samouprava. Mi smo saglasni da to tako ostane. Ako ustavna odredba član 67 ostane kako jeste, ne može da se donese zakon o besplatnoj pravnoj pomoći onako kako predlaže ova radna grupa. Sa donošenjem zakona se kasni 2 godine, a po svemu sudeći biće probijen i krajnji rok 1. januar 2018. Ustavna odredba može se različito tumačiti. Ustav je vrlo jasan. Jedinice lokalne samouprave na prvom mestu, a zatim i advokatura, odnosno predstavnici advokatske komore, su dužni da pružaju besplatnu pravnu pomoć u skladu sa uslovima koje propiše zakon. Svima drugima je na raspolaganju ustavna odredba u tom smislu da je udruženjima građana, sindikatima i ostalima pravnim klinikama na fakultetu omogućeno, dozvoljeno da pružaju besplatnu pravnu pomoć. U advokatskoj komori kažu da nisu protiv toga da lokalna samouprava pruža besplatnu pravnu pomoć. Mi smo protiv toga da oni dalje delegiraju tu svoju nadležnost nekom drugom, znači raznim nadripisarskim organizacijama, raznim nevladinim organizacijama. Mi tu postavljamo pitanje prvo stručnosti i kompetencije ti koji bi eventualno pružili besplatnu pravnu pomoć. U skandinavskim zemljama, na primjer, svako može zastupati drugoga i pružati pravnu pomoć, pa čak i ako nije pravnik. Po važećim standardima Evropske unije nije ograničen krug pravnika koji mogu pružiti besplatnu pomoć. Tekst zakona o pružanju besplatne pravne pomoći predložen je još pre godinu i po dana, ali i dalje nema konsenzusa. Iz Ministarstva pravde poručuju da neće donositi zakon bez dogovora sa advokaturom, ali se čekaju legitimni predstavnici radi dogovora. Oni koji steknu pravo na pružanje besplatne pravne pomoći imaće na raspolaganju 5,6 miliona evra godišnje iz budžeta. Na mestu nekadašnjeg Beka na Dorćolu holandska firma gradiće stambeno-poslovni kompleks. Izgradnja počinje na proleća. Slede Beogradske vesti. Gradski menadžer Goran Vesić najavio je da će 13. jula Beograd dobiti partnera za deponiju Vinča, sa kojim će u narednim godinama biti rešen problem jedne od 10 najugroženijih deponija u svetu. Prva faza trajeće 2 do 3 godine, a na prve rezultate sačekat ćemo između 7 i 8 godina. Vrednost posla, odnosno investicije koje će ovde biti uložene oko 300 miliona evra, od čega je oko 100 miliona evra samo remedijacija i zatvaranje postojeće deponije, znači to je prvi deo posla, a onda posle izgradnja i postrojenja za preradu otpadnih voda, pošto ovde ima otpadne vode koje mora da se regulišu da ne odlaze u Dunav, zatim postrojenja za reciklažu, postrojenja za toplotnu energiju. Da još nije sigurno da li je požar na ovoj deponiji ugašen, ovom prilikom rekao je zamenik gradonačelnika Andreja Mladenović, kao i da će narednih dana vojska poslati termovizijske kamere kako bi se utvrdilo eventualno mesto požara pod zemljom. Gradonačelnik Beograda Siniša Mali obišao je gradilište novog vrtića za 200 mališana u Altini.
Radovi vredni 650.000 evra, kako je najavljeno, biće završeni u aprilu sledeće godine. Ovom prilikom gradonačelnik je istakao da se nada da će se kroz povećane kvote u vrtićima povećati i broj mesta za 1400 i da će se mrežom osnovnih škola za nekoliko meseci omogućiti još 1200 mesta. O još jednom letnjem kampu Mia Patria o deci, lepotama, znanju, naše gošće Maja Bjelogrlić i Tatjana Janković, moje poštovanje. E, baš je lepo kad ste došli da mi pričate, pošto je to već, ovo je druga godina, je li tako, Majo? Kako je to bilo u stvari prošle godine? To će biti sigurno najbolja pozivnica za sve one koji u ovom trenutku razmišljaju. Pa bilo je kako smo hteli da bude. Sve ciljeve smo ispunili, puno smo ih postavili. Pre svega da deca upoznaju Srbiju za taj jedan relativno kratak period koliko kamp traje, to je 12 dana, da upoznaju Srbiju, ali bez škole, bez ocena, bez školskih klupa, da nauče puno o književnosti srpske, o srpskoj književnosti, da se upoznaju sa ćirilicom, oni koji je ne poznaju, a puno je njih naročito oni koji dolaze iz inostranstva, da nauče dosta o istoriji, kulturi, civilizaciji, ali isključivo kroz zabavu, što je najvažnije. E, to je sada u početku izgledalo kao jedan ambiciozan, ambiciozna priča. Uglavnom su to deca koja dolaze, deca iz dijaspore, ali nisu samo iz dijaspore. Nisu tako. 40 dece može zapravo kamp da primi, je li tako? To je neki broj koji mi nismo raspoloženi da pređemo i po tome bi možda i... To je jedan od razloga da je kamp se može nazvati ekskluzivnim, zato što želimo da se posvetimo svakom detetu, da se svako dete oseti kao da je kod kuće, da ima brigu, nežnost, pažnju, neki se odvajaju prvi put od svojih roditelja i da bi sproveli čitav naš program. Onako kako ste zamislili, tako je. Vi ste profesor književnosti i srpskog jezika, tako? I to vam je u stvari bio ovaj zadatak. Govore li naša deca koja dolaze iz inostranstva srpski jezik i kako govore? To je posebna zanimljivost ovog kampa. Inače, te aktivnosti pratio jedan novinski članak sa naslovom koji nije uopšte senzacionalistički, a glasio je ćirilica od Abu Dhabija do Tenerifa. Tako da je to upravo u tome još jedna vrednost ovog druženja. Jeste, jer su to deca širom sveta. Kažu da nas ima u 105 zemalja. E sad tamo, znači, nema granica. Jezik i pismo ne poznaju granice. Tako, u 105 zemalja se govori srpskim jezikom i piše se ćirilicom. Upravo je ta vrednost, kažem, jer su deca došli iz različitih zemalja, iz različitih uzrasta i različitog nivoa znanja jezika. Ali ono što je najlepše svemu u tome, što su oni shvatili da su oni pripadnici jednog naroda. Suština ovog kampa i druženja je upravo to da tu našu prošlost, tu našu tradiciju dekodiramo i njima i približimo na jedan pravi, onako blistavi način i na način na koji oni mogu da razumeju iz svog vremena, iz svojih mobilnih telefona, tastatura i tako dalje. Tako da su pisali guščim i čeličnim perima, prosto ne možete da verujete da im je to bilo zanimljivo. Izuzetno je bilo zanimljivo. Dakle, oni su bukvalno od početka zapravo su to slovo, onako kako su nekad stari naši pisali, tako su zapravo i oni imali tu priliku. Mi smo imali jednu vremensku mašinu, pa smo i našu malku prošlost putovali. Da prosto shvate da je to deo njihovog načina i života. Nije to ništa tek tako palo sa neba, da je to neki civilizacijski tok, da je pismo jedno od najvećih vrednosti koje postoje. Samim tim i naše. Jel se javljaju deca sada, roditelji koji su prošle godine bili na kampu? Šta kažu? Vi ste mi rekli da imate toliko... Koliko imate prijatelja na Facebooku od prošle godine? Svi smo prijatelji. Imao sam čak i sreću da ih vidim, pošto sam putovala nekim drugim programima. Tako da je jedna devojčica iz Vičence, majka je morala da vozi 150 km da dođe da se vidimo. Ja, naravno, ne mene, nego prosto je to nešto, ta vrednost koju su oni poneli. Tako je, da se podseti. Atmosfera, to je nešto prelepo bilo što su oni poneli sa sobom. Majo, šta je vaše zaduženje, osim što jako brinete kao prava majka, za sve njih, shvatam to potpuno. Mislim, imala sam tu priliku u razgovoru pre nego što je počeo ovde pred kamerama. Pa moje zaduženje je da vodim računa, da prvo program bude onakav kakav smo zacrtali da će biti od prvog dana, da vodim računa da ne postoje kompromisi u tom smislu, da čitav tim koji je mobilisan u startu oko te dece isprati ih od početka do kraja kako treba. Najvažnije je naravno da su deca bezbedna. Tako je, tako je. To je prvo i nešto na što ja uvek podsjećam čitav svoj tim, da ćemo lako sprovesti čitav program, samo je najvažnije da se deca vrate zadovoljna, srećna, živa i zdrava svojim
kućama. To pre svega kao majka razmišljam. To treba samo reći da to jako, da ima puno programa, da su to i umetničke radionice i glumačke radionice, da se govori, odnosno uči i istorija. To edukativno, zabavno, umetnički kamp koji pruža zaista velike mogućnosti deci u tom periodu da zagolicaju i oni svoju maštu, njihovu, i nekako da se ostvare na nekom polju gde možda nikada ranije nisu imali priliku, niti bi sanjali da imaju hrabrosti za tako nešto. Hvala vam. Deca. Hvala vam puno. A to ste rekli, deca koje dolaze kod nas su više deca nego naša deca ovde. Kako ja vidim, još ćete vi širiti taj kamp, pa ćemo mi našu decu negde pokušati da ih nauče ta deca nečemu što oni donose iz svojih zemalja. Hvala lepo. Hvala vam. Uz doviđenja još jedno ohrabrenje. Za sutra meteorolozi kažu uz visoku temperaturu mogući su i pljuskovi, od subote kiša i pad temperature. Sve informacije pratite na internet portalu, društvenim mrežama, YouTube kanalima RTS-a. Snimak ove emisije na kanalu BGD TV1. Hvala lepo što ste bili danas s nama. Sutra se vidimo u isto vreme, na isto mesto. Prijatno večer.